Pa tako je, mislim, definitivno da koliko god neko bio dugo ovde, pogotovo što ima i saigrač što su duže tu, mislim da svaki put taj osjećaj, pogotovo sad prešli smo u arenu, očekuje se stvarno velika poseda, tako da ta pozitivna trema, što se kaže, postoji i eto, pozivamo opet navijače da dođu u što većem broju i da otvorimo eto, tu sezonu Euroligije uz njihovu pomoć na pravi način. Pa nema šta, kvalitetna ekipa, sastavljena je stvarno od dobrih igrača, onako fizički jako potentna ekipa, na svakoj poziciji onako, da kažem, dobro pokriveni. Očekujem jednu jako fizički zahtevnu utakmicu i verujem da oni isto idu na tu kartu da otvore dobru ovu evroligašku sezonu, tako da, eto, jedna izuzetno fizički teška utakmica, mislim da nas čeka svih 40 minuta. Iskreno sjajno, stvarno svi momci, stariji, mlađi, onako funkcionišemo stvarno dobro kao tim i kao ekipa. Sa svojim iskustvom, eto, i nekim imenima tih igrača koji su došli, stvarno su onako, nema nekog ega, prizemni su momci, otvoreni za saradnju svakog tipa, tako da stvarno je, hvala Bogu, sve kako treba. Samim tim što igrač njegovog, da kažem, renomea, koji je to ceo život u Barsi i Realu, je spreman da se podredi, da kažem, kolektivu, to dovoljno govori, da kažem, o nekom mentalitetu ekipe, tako da mislim da se svi momci iz ekipe razmišljaju tako, da je to najvažniji krajni cilj pobeda, tako da to nas sve vodi. Pa nema šta, od prvog momenta, eto, da opet uz pomoć naših navijača nametnemo taj neki defanzivno dobar ritam, da im ne dozvolimo, da kažem, oni osjećaju se onako slobodno i komfortno, pogotovo što igraju na našem domaćem terenu, i jednostavno da probamo da držimo taj ritam celu utakmicu, tako da mislim da je taj početak jako bitan, a iz kog ćemo, nadam se, uspeti da dobijemo pozitivne stvari. Što se kaže, da u tom maniru, kao što bude sutra popunjena, da bude do kraja sezone, mislim da je uzaludno više i trošiti reći koliko nam njihova podrška zaista znači, i eto, neka ih bude svaki put u što većem broju. To je to.